Ćao, ja sam Ljuba sa kanala CS Balkan i danas ćemo vidimo koji je najbolji način da vi puknete 10 evra za CS, koji evro za skinove i još 10 plus evra za cheat. Da vidimo naš osumnjičani pogađa prvi metak u skautu, drugi metak u skautu i lokove protivnika koji se nalazi u tunelu. Mislim da već iz prvih nekoliko sekundi ovog Overwatcha već možemo vidimo da naš osumnjičani krije nešto, ali čak ni ne pokušava da krije nešto jer lokuje protivnike. Ovo je igrač koji nije čuo za Overwatch. Ovo je igrač koji je vjerojatno započeo CS video, aha, ok, možda sam čitovao u 1.6-ici i onda ću odlučiti da čitujem i ovde. Ne zna da postoji Overwatch i to koristi u velikoj meri. Ili prosto ima mnogo, mnogo para i te pare želi da iskoristi na najgori mogući način. Druga runda počinje. On čeka protivnika na midu, vide da nema protivnika tu, kreće na B. Iskreno, mislim da nema VH, što je najcrnije, vidim da ima Bunny Hop skriptu, ali što je najcrnije, mislim da čak možda i nema VH, pošto je gledao mid. Ne postoji razlog da gleda mid ako zna da su protivnici otišli na platformu, na T-spawnu. Ubio je jednog, što je potpuno logično, budući da ima težak aimbot, odnosno više je lock, da lokuje protivnika i gleda protivnika kroz zid. Ja mislim da nema VH iz tog prostog razloga zašto lokuje protivnika kroz zid. Deluje mi kao da ne zna tačno gde se nalaze protivnici. Ali sigurno u Bunny Hop skriptu, potpuno ih je razvalio, budući su gubili, rekao bih da je cheat uključio tek posle, tek kasnije. Da je ušao u meč potpuno čist, a da je onda rešio da čituje kada su krenuli da gube, kad je video aha, ok, mi gubimo, znači neko je bolji od mene, znači sigurno mora da ima cheat. Iako sam ja počeo da igram prekjuče i nalazim se na ranku Silver minus 3. Penje se na T-spawn. Protivnik pada u suicide-u, a on čeka protivnika koji se nalazi ispred longa i lako ga ubije. Sad već mogu da kažem i da ima VH. Jedino što nisam još video da ga rifuje, prilično je okej prema svojim saigračima, nikog nije pucao, nije se kempao na CT spawnu, ništa od toga, uzima Deagle. Za početnika, čak i za početnika sa aimbotom, Deagle je veliki problem, do duše. Deagle, ne znam ni zašto je kupio, pa zašto ih sve ubija sa scoutom. Iz daljine, iz blizine i uspeva da umre. Morate budete mnogo loši da imate VH, aimbot i Bunny Hop skriptu i da vi svakako umrete. To zahteva talenat. Ubija protivnika na T-spawnu i kreće se ka top midu da ubije eventualno tu i protivnika. Video je jednog, to moram ipak da mu priznam, ubija dvojicu Deagle-om. Što je realno gledano iznenađujuće. Ovog ne uspeva da pogodi, na kraju uspeva nekako. I pada! Da vidimo da li će ovo uspjeti, a klačuje, ne, ne uspeva. Vode 7-4, CT igrači, te igrači potpuno izgubljeni, ne mogu da se snađu protiv ovog boga među ljudima. Ide u lower tunnel, ubija jednog, ali mu je ostalo 5 healtha, ipak nastavlja da bude agresivan. Čeka protivnika, lokova je jednog, koga i ubija. Napada ga, sledeći, rašuje ga, ne uspeva da ga pogodi i gine. Možda je sad šansa za te igrače, oni tu šansu ne koriste. I 8-4 za CT igrače, čitar naš pozamašan broj killova, moram da mu priznam. Ja nisam siguran kako bih ja igrao da imam cheat. Ne mogu to potvrdim, ali ovo je već cheat na drugom nivou. Prosto mi je žao da ga osudim. Trudio se čovjek da vuče svoj tim. Nemoguće ne pripisati mu ništa, odnosno pripisati mu griefing, a ne pripisati mu cheatove. Znači ima aim assist, ima vision assistance, ima bunny hop skriptu, to ide u ove adder. Al što se tiče griefinga, ne grifuje. Ja sam Ljuba, nadam se da ste uživali, hvala vam što ste lajkovali, komentarisali i prijavili se na ovaj kanal, a mi se vidimo sljedeći put.